ona... Kako nam zove ona? Rusa. Nije ona, krtica! Krtica! Nina, jel igramo protiv Nine? O, Nina! Nina! Imaš dobru sisu, ovi frajeri za tebe nisu. Ja sam pravi frajer. Mnogo dobro. Jel je ona brani? Jebem joj usta je. Jebem tu pizdu. Joj, promašio sam ovdje papagaj Mičko. Druže, probijam zvučni zid brzinom. Joj, kad nakon skoči mene, jebim ovaj čošaj. Druže, ja ovom... Maša! Moju večeru promašio! Evo ga. Nina! To Nina, nasisu ti tvršim. Eto. Evo je. Ma nije izvan gola konju! Joj. Me šupnu Nina. Jebe! Kujo! Joj, promašije, jebo je otac sestru. Nina bolan, Nina nemoj zgurat sa mnom. Ja sam ipak muško. Ma što je? Jebem li ti, znaš koga? Давай. Вот. Sva sreća, pa s ovi idioti ne znaju vola ubost među guzove. Ali ubacit će ga. Jao, jesam radio, epic save, idemo sad, ajde sad, daj go! Koje, uđe ona, Uđe ona, druže. Get back. I još sam stao, znaš, da pustimo ono pederna. Ja uvevedu. Pitaj Ninu, jel je boli? Malo benska, a? Frst, tuč. Kako sam ovo uradio, je? Ne valja mi kopačka malo zanosi na lijevu stranu. Ajde, dođi ti. Ovdje izvini, ja nemam ti mama. Ja sam kao zaletio. To da eksperimentu stavio, neko je moj čuše. Evo Maje, moja ko što vidi moću. Hvala se, ne sam premčali. Ulećao nikom moj je vredi život. Evo moj. Čekaj, sam ja nju sad udario. Centar bal, jesam. Pa kako se vratio nazad, jebem ti. Eto centar bal, ajde. Čekaj, vidim na kojoj strani sam. Joj! Može se prestat spinovat u pičku maternu. Ajde. Nina brani, Nina je, da Bog dođi. Vidi ovoga. Prolazi, neđe voz pored nas. Ostavi! Ostavi da ga Lola da! Da ga Lola iz prikrajka gurne! Među guzove! Jao, Nina! Arek, easy.
ovo može biti opasno, ali u kurcu po nas. Gledam ja na tebe! Jel znaju oni šta je poenta ove igre? Ja, neću, oda, izlazim. Gdje je ovdje ovaj... Ej, gledaj nam. Ne, ništa, nek se imao kakve iz daljine ono dat gol. Jest, moja lopta. Ostavi mi speed na sredini. Nina brani, da Bog da večeru ti otac branio. Igraj najbolje, ja tebi dam. Evo čekam, ja ispitejka. Ali se pod društvom čekam. Eto ga. Nemoj da mi dao gol. Nemoj da mi dao. Ne znam on šta je poenta ovdje. Joj, šta sam ja uradio, jevem ti. Nema gola, ne daj. Ništa od gola, kakav gol. Može sam kod njih upast. Idem na loptu, znači sam idem na loptu, znači havarija, znači slabi ste poz.